Proći ćeš sistemat. Da, to je jasno. Dobro jutro, momci. Dobro. Ste dobro? Dobro. A nismo pravi. Jel ovo jutro dobro za vas? Meni jeste, ja sam nešto raspoložen. Ja nisam, brate. Ti posebno. Pre danas, da, nešto me, ne, da, drži me neki adrenalin, ne. Pa da, evo za dva dana ćeš ući. Nije zbog toga samo, nego ovako, nešto mi lepo u životu. Možda će tek da me spuca loše kad budem ušao. Kakva su očekivanja, evo sad, ajde, odmah da vas pitam. Ma nemam očekivanja, brate, ulazim isto koji prošli put, nisam ni o čemu razmišljao, iskreno ću ti kažem. Totalno sam ono, odmarao sam, vamo tamo. Pitali su me već ono u više navrata, koja mi je ideja mog ulaska, koji mi je plan, nemam plan, nemam ideju, znači, ono nisam razmišljao. Nemam čak ni tu euforiju, veruj mi, još uvek možda će da me pogodi sad kad bude krenulo to sve, ali čisto sumnjam, iskreno, baš sam opušten što po tom pitanju. Isto, totalni freestyle, znači, nemam nikakve ono pripreme, kao kažeš, si se pripremio, nemam pojma, valjda jesam, i ulazim pa šta mi se desi. Ne znam ni kako bi se pripremio, sklekove radim. Ja ne mogu ni to, nešto sam se operisao sad i oposlan stvarno. Jedino to mi je, baš me deprimira, ali da, ne znam. Pa do svakog unutra nema treninga, tako da... To jasno, ja sam muzika, treniram svaki dan. Dok svi spavaju. Videli smo malo prepozdravili ste se već sa nekim zadrugarkama. Da li su se već rodile neke... Nisu rodile ništa, upoznali smo se pristojno. Mislim, ja sad prvi put vidim 90% ljudi, upoznao sam se, pružio ruku, naravno svima. Ja sam odmah rekao, ja sam još luđi što idem za njim i svima pružio ruku, ne bi se nikom javio, nego on išao pružio ruku i onda... ja idem za njim kao čuruš, ja nisam takav. Mislim. A što Uroš, mislim, što taj stav kao da neće staviti ljudima? Pa nije taj stav, vrati, pa bit ćemo tamo 10 meseci, s kim treba se upoznaš, s kim treba se zgotiš, to će se desiti sve jedno, sad ja idem za svima. Upoznaš, vrati, pružiš ruku, dobro, pa posle ako misli neko... Da, da, eto, pružili smo ruku. Koliko se dugo vas dvojica poznajete? Od malena, baš. On je išao sa mojim, on je stariji od mene godinu dana, išao je sa mojim bratom od tetke u razred. Kako ne? Znači, od malena, baš od malih nogu sam, ceo život. Znači, u životu ste stigli da podelite neku devojku, je li bilo toga? Čak, ne sećam se baš, iskreno. Iskreno se nije nesećam, možda je bilo, vidi Pančevo... Iako nije bilo, bit ne, vidi Pančevo je manji grad, onako mi se svi znamo tamo, verovatno je bilo, ali da nismo... E, Mate, za tebe su ovde mnogo devojaka je pričalo kao hoće da smuva Mateju, bla bla bla, to im je neki cilj, ali za Uroša čak ni mi nismo ono nešto spominjali puno, tebe i ja smo više puta pominjali, ali znamo sigurno ko će se pojaviti ponovo u Eliti, to je Jelena Ilić. Uroše, kakav će biti odnos sa Jelenom ovog puta? Reci na tebe koji... Reci koja je smena, čovječ. Tebe smo pominjali, Uroša, ali... E, pa ne znam, stvarno ono, e sad zbog vas ovako nas blizu nas snimaju, znači stvarno nema smisla. Nema smisla. E ne znam stvarno šta bi vam rekao, čujemo se ono, imala je sad tu operaciju. Napisalo mi baš, napisalo mi baš juče prekuće. Šta je bilo? Ali ona ne može ovde da parkira jer je privatno mesto, neće dati. Ovaj, napisala mi baš juče prekuće. Da me učeš u kur. Napisala ti je? Si lud. Da, kao rešila sam ti tvoje omiljeno mesto tamo, rekao. Aha, bit ću ovo lepo učestvo, vamo tamo. I onda, znaš, pa smo se smerali, rekao, to ti je to, onda ti je to rešeno, onda smo rekao, zajedno tamo... Ali si ti dobio premijer fotke od te operacije, to mi je više nego bilo šta drugo. Ne, nisam ih tražio. Ne znam. Kako su ispale, ti bar rekao? Stvarno ne znam, evo, rekao bi ti, verujem, ne znam. Ja, baš ti ne verujem, ali... Ako ti ja pokažem sliku, ako komentarišu sad. Šta mi, pokažeš sliku Jelene? Da. Operacije. Može. Dobro, ajde. Mogu sad pokazat ću ti papir. Iskina način. Da, dobro. Ali imam da vidim dobro, evo te, šta se dešava tu. Kad već ona neće mi počela. Što se povukao posle? Bio si samo u jednoj emisiji i nestao si. Dve sam bio. U dve, i to je to. Ali koliko ćeš čovjek, to trebaš se nazvati. Dobro, ljudi su htjeli da te vide, video si obožavati. Pa znam, ali stvarno. To namerno bilo, da se ljudi užele pred ovom. Da, ja da skinem noću, da se pripremim. Ne, pa stvarno ne mogu, stvarno nisam bio nešto u fazonu, se bavim realitijem, to posle realitija. Bar ovih mesec dana da odmorimo, kad sam već znao da ću ući. Čak sam i negdje zamolio se, ne pričao o tom ulasku, to da bi, stvarno da bi probao malo negdje da odmorim, da napunim baterije za dalje. Jer stvarno nisam želeo da uđem, opet. I onda negdje kad sam već napravio tu odluku, ovih mesec i nešto dana, bar da me naš, ono, liferuju malo. Jelena potpisala papire, razlog završen. Da je živa i zdrava. Jel da? A dobro, kako sad gledaš? Ti gledaš rasterećenije sada kada znaš da je slobodna žena? Ma da, vrlo mi je to ono, vrlo mi je to i prvi put predstavljao problem. Gledam, ne znam šta bi ti rekao, mislim, vidi meni ono,
stvarno, mi imamo neki dobar odnos. Nemam ništa konkretno da vam kažem. Evo ja vam to iskreno kažem, niti da smo nešto, da nešto muljamo, niti nešto da se viđamo, vamo tamo nešto da se dešava. Van toga što pričam. Inače ti bi rekao. Ne, ne bi rekao ako bilo okrešno. Stvarno imamo ono korektan odnos i to je baš, baš ono, imamo dosta tih naših nekih kao podrški, nešto što nam pišu i to je baš, juče, sad sam mu baš čitao. Juče su mi pisali u fazonu branije, normalno, neće niko nju da dira. Bravo. Evo, odmah kažem, neće niko da dira sigurno, što ne znači ćemo biti, mi biti zajedno. Što znači da ćeš automatski biti u konfliktu sa Ivanom, s obzirom da Ivan stvarno urnišen, znači non stop, ako stane ispred kamere, on nestane. Da, dobro, evo da kažemo, mislim, normalno. Mislim, to je prirodno. A Uroše? Baš me pitali, izvini, samo baš me pitali da li ću budem dobro, sam prirodno je da ne budemo dobri, tako da kako god okreneš. Uroše, hoćeš da nam okriješ, šta je bilo kod Jelene? Kako misliš, brad? Pa jednog dana ste se družili kod nje uveče posle žurke. Ne znam, brato, dakle, da te daj informacija stvarno, evo ja isto prvi put čujem tu informaciju. A meni, ti otkriti stvarno. Da, a meni Jelena rekla da ti si kriv za svega toga. Zato što nećeš da praviš prvi korak kao pravi muškarac. Pa brate, ja tako mi je rekla. Da, Jelena ima mali jedan problem. To je da vrati priča pre nego što razmisli šta treba da priča. Tako da, tebi to kaže, onda meni sutra se izvini, tako idemo u krug, razumeš? A Ivan se oglasio putem Instagrama i rekao da ga nećemo... Imamo mi za tebe. Imamo. Da, pisajte nešto. Ivan se oglasio putem Instagrama i rekao da neće, da ga nećemo gledati na ovom danu 7. septembra. Kako to komentariš, otkud to jednom promena da ne ulazi u reality? Stvarno, ne znam, ne živim s čim, ne znam što ne ulazi. Niti, mislim, dolazim do takvih informacija, stvarno, ni ne pratim se s ljudima iz reality. Evo, verujte mi, ono, ne, ja nisam 3 emisije odgleda ukupno. Znači, baš ne znam šta se dešava, niti me interesuje. Sve što mi interesuje vezano za reality će se dešava u realitu. Sad ja nešto da se pripravam da tu zašto Ivan ulazi, nigde veze što se mene tiče, ne mora nikad uđe. Ili nek uđe danas, nek nas čeka 2 dana, 3, dok mi ne uđe. Mate, koja je tvoja crna lista od tih koje ne bi volao da vidim? Ja bi sve volao da vidim. Da, svi su dobrodošli. Što sad je ako gitara ušla? Znaš da ima slabosti možda dalje prema tebi? Ljudi, ja ne znam, to sam stvarno već... Već sam dobio to pitanje, zar nismo imali već situaciju gde smo videli nakon te neke sezone, šta je bilo u toj nekoj sezoni ponovo susret. Ja ništa ne bi promenio, niti sam se ja povampirio u glavi, kao ne sa nekim, mislim, ono, živim život već 5 bre, razumeš, živim na polju, ono, imam odnos, imao sam ljubav, imao sam devojke, imao sam vamo tamo, ali dobro, ja kapiram ljude, to se desilo na televiziji javno i sad to se vezuje, to se spaja. Nemoj da misliš da nešto, kapiram te što pitaš, ali naravno ništa. Pružio bih joj ruku i to je to. Pruži ruku pomirenja da još jednom pokušam. On je pružio čovjek ruku svima, pa i šalterke ovamo, ovaj tako da sam znamo da bi pružio ruku. Ja sam druža ljubio dačka. I šaj mi on ulaz ove sezone. Kakav će tvoj biti odnos sa Ša? Super, pa mislim, Ša i ja smo ostali u korektnim odnosima koliko ja znam. To je koliko ti znaš. Koliko ja znam. Ne, šale se, ba nije, čuli smo se juče nešto kao... Dobar je šamomac. Ima svoje bubice u glavi, ali on je najgori po sebe, jadan. On nije po... Znaš, njega taj... Dolazi neka... Kometa. Da. To je dolga. Remetira nešto, remetira nešto. Momcima, oni je komentarišu da su tele, pa... Ćao, ćao. Evo, pozdravite sa momcima. Sofija. Uroš, drago. Mateja, drago mi je. I tako? Je, rekao da se sviđa Marko Đedović, da znam. Ma znam, da zjebam se. Čisto da skrenem temu. Osjeća se super. Pa dobro, mi bi da vas pustimo da odete na prvi gled. Ajde, ajde, hvala vam puno. Srećno. Hvala vama. Hvala vama, ljudi.